Na koji način će izgledati početak nove školske godine u vašoj školi? Od 1. septembra po stručnom uputstvu koje smo dobili za organizaciju i realizaciju obrazovno-vaspitnog rada u osnovnoj školi, mi smo se odlučili za dva modela. Osnovni model će biti razredna nastava, znači učenici od 1. do 4. razreda će pohađati nastavu svakodnevno, podeljeni u dve grupe. Odeljenja su nam veća, svako odeljenje koje ima više od 15 učenika mora da se deli u dve grupe A i B. Nastava će počinjati u 8 sati, blok časova će imati, znači prvi čas i drugi čas bit će odmor 5 minuta, zatim ide 15 minuta veliki odmor i nastavlja se treći i četvrti čas. Znači, nakon te prve A grupe, učenici druge grupe, koju smo mi nazvali tako B grupa, dolaze od 10.45, jer umeđu vremenu će prostorije da se dezinfikuju, svako odeljenje ima svoju učionicu i, kažem, njima nastava počinje u 10.45, isto se radi blok čas 5 minuta, 11.20 počinje drugi čas, 15 minuta odmor i imat ćemo jedan integrisani model časa. Što se tiče konkretno ove situacije, roditelji će nam morati biti partneri i mi smo njima izašli u susret jer smo organizovali produženi boravak koji će raditi, da tako kažem, u dve smene i zavisno od broja dece. Znači, naša škola će biti otvorena od 5:30 ujutru do 7:10. Kada roditelji treba da dođu na onaj prvi roditeljski sastanak, mislim na roditelje učenika 1. razreda i učenike 5. razreda, kako bi se upoznali sa novim učiteljima i razrednim starešinama? Roditelji prvaka će doći 31.8., znači u ponedeljak, u dogovorenim terminima. Evo, ja mogu sad odmah da kažem, dogovorili smo se da u Šidu to budu samo roditelji, da ne dolaze i đaci prvaci sa njima iz higijensko-bezbednosnih razloga i da ne bi stvarali gužvu. Uglavnom će oni imati taj prvi roditeljski sastanak sa svojim odeljenskim starešinama. Ukoliko nam vreme dozvoli, ti roditeljski sastanci će možda biti na dvorištu škole. U dogovoru sa učiteljima rečeno mi je da u Bačincima i u Gibarcu će doći i učenici sa roditeljima. Roditelji će se na tom roditeljskom sastanku izjasniti i da li su saglasni da im dete pohađa produženi boravak, da li su saglasni sa svim našim merama prevencije, jer mi smatramo da su nam roditelji partneri u ovoj celoj priči, ne samo u vezi korone, nego uopšte obrazovanja. Na koji način će biti sprovedena higijena i sve ostale mere bezbednosti? Obezbedili smo dovoljno sredstava za dezinfekciju. Očekujemo da će roditelji pribaviti maske za učenike, znači svoju decu. Mi smo obezbedili jedan deo i naručili maske za nastavnike. Meriće se temperatura ujutru. To bi bilo jako lako i mnogo bolje kad bi to i roditelji kod kuće uradili. Ukoliko se desi neka nepredviđena situacija, mi imamo prostoriju za izolaciju. To je naša zubna ordinacija i imamo dežurnog nastavnika koji će da bude sa učenikom dok ne dođu roditelji po njega. Kako će izgledati nastava za učenike od 5. do 8. razreda? Učenici od 5. do 8. razreda idu po kombinovanom modelu. Znači, i oni se dele, odeljenje se deli na A i B, znači na dve grupe. Prva grupa će nastavu pohađati po redovnom rasporedu, s tim što su časovi skraćeni na 30 minuta, a druga grupa će nastavu pratiti online na način da prva grupa A, oni će ići ponedeljkom, sredom i petkom redovno u školu, a grupa B će ići utorkom i četvrtkom. Sledeće nedelje oni se menjaju.
Znači, grupa B ide ponedeljak, sreda i petak, a grupa A utorak i četvrtak. Iskreno se nadam da će proteći sve bez problema i da smo mogli da predvidimo sve situacije. I želim nam svima srećan početak nove školske godine. Hvala vam na razgovor.